Zaštitni ramovi značajni su za bezbednost traktorista, koji su prema statistici jedna od ugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju. S obzirom da u poslednje tri godine imamo 84 poginula vozača traktora i 542 povređena, naravno govorim za celu teritoriju Republike Srbije, s tim što ovde nisu uzeti u obzir i vozači traktora koji su stradali i van javnih saobraćajnih površina, dakle direktno na njivi, livadi, u šumi, tako da je taj broj stradalih još već. Iz tog razloga agencija je raspisala javni konkurs gde se tim vozačima pre svega starijih traktora, dakle to su IMT-ovi traktori starijeg godišta, dodeljuju zaštitni ramovi koji na neki način predstavljaju alternativu za kabinu traktora u slučaju kada dođe do saobraćajne nezgode, odnosno do prevrtanja traktora. Subvenciju u vidu rama dobijaju svi koji uredno predaju dokumentaciju. Rok za to je 30. septembar. Zahtevi se preuzimaju na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja ili na šalteru Odeljenja za urbanizam u Gradskom uslužnom centru, odnosno jedinstvenom upravnom mestu. Uz zahtev je neophodna i dodatna dokumentacija. Uslovi koji treba da budu ispunjeni jeste da je to fizičko ili pravno lice izmirilo poreze na imovinu, da je vlasnik tog traktora, međutim postoje situacije kada su ti traktori stari od 10-15 godina, kada se ne može iz određenih razloga utvrditi ko je zapravo vlasnik tog traktora ili su izgubili saobraćajnu dozvolu, fakturu prilikom kupovine, carinsku deklaraciju i u tim slučajevima treba podneti overenu izjavu, dakle izjavu overenu kod javnog beležnika uz prisustvo dva svedoka gde taj podnosilac zahteva dokazuje vlasništvo nad vozilom, odnosno nad traktorom. Treba podneti fotografiju traktora sa prednje strane. Plaća se određena republička administrativna taksa za podnošenje zahteva. Ramovi se dodeljuju za IMT traktore modela 533, 539, 540, 542 i 549. Prošle godine je 15 osoba iz Pirota dobilo ovu subvenciju.